Anđele, moj brate, odlična numera grupe Van Gogh, vraćamo se u studio 2 Novosadske televizije i prvi moj gost večeras je srpska Adel, tako je zovu, Adel iz Vrnjačku banju ili Vrnjačke banje, Adel, srpska Josipa Lisac, objavila je svoju prvu numeru za Grand produkciju, pesma se zove Čuda, ona je čudo, Maja Marinković, Maja, dobro večer, dobro je došla. Bolje našla. Odnosno, dobar dan, dobro mi je došla. Dobar dan, dobar dan. Da, hvala na pozivu. Lepo je videti te opet. Kako je dobro videti vas opet. Divan Novi Sad, divna televizija. Baš sam srećna što sam opet ovde i hvala na pozivu. Znači mi, a to vezano za srpsku Adel, dovoljno je reći Maja Marinković. Ja tek počinjem da stvaram ime, pa mi znači to MM ili Maja Marinković. Nikad nije kasno da se stvara. Da se ljubi strasno, jeste. Ajde, ti si finalista, nikad nije kasno. Ponosni i srećni finalista, tako je. I ljudi me nakon tog serijala, odnosno šoua, ja kako volim da ga zovem, zaista spektakularan televizijski šou, više upoznaju posle dvocenijskog rada i evo, hvala Bogu, sada me narod zna i sada se zapravo predstavljam u muzičkom smislu. Ja sam bio u Vrnjačkoj banji 10 dana, nisam mogao da te vidim na pola sata jer si non stop zauzeta. Jel ti cena skočila posle šoua? Akcija svakodnevna. Pa meni na radost ima posla, hvala Bogu, zovu ljudi, ali moj trenutno isti zadatak je da promovišem svoje čude, svoju pesmu koju je radio Saša Milošević Mare i spot koji smo radili u Vrnjačkoj banji, tako da je puno gostovanja, puno druženja, naravno i porodice tu, tako da... Čuda i neka razlednica Vrnjačke banje, koliko sam imao... Muzička razlednica, bravo. Tako su i nazvali poštovani novinari, odnosno naše kolege. I mnogo mi je drago zbog toga, spot je divan, radio Dušan Šljivić i može se naći na YouTube-u na Grandovom zvaničnom kanalu. Kanalu, znači čuda, čućemo ga večeras, ti nemaš pravo da biraš pesme, te puštamo tvoje pesme. Danas se ništa ne pitam. Danas se ništa ne pitaš, samo voliš Novi Sad? Obožavam Novi Sad. Novi Sad je poput Vrnjačke banje, grad sa dušom, grad otvorenog srca i uvek je divno doći ovde. I dok putujem, dok dolazim za Novi Sad, obožavam da vidim koliko je lepa naša zemlja. E, moram da ti otkrijem jednu tajnu. Sokače je mesto gde se sredom pravi sreda bez reda. Dobro. Ti ćeš pevati. Ako nisi znao. Dobro. Znači, opet se ne pitam ništa. Tamo je sjajno. Ja sam oduševljena i atmosferom i vlasnicom i sinom i svim onim što sam videla. Prošla puta hrana vrhunska, izbor pića vrhunski. Sve mi je, svaki detalj je divan. Tako da... Biće mi drago, biće mi drago. Sreda bez reda, tako da ćemo napraviti žurku. Eto, sredom u Novom Sadu, divno, divno, baš mi drago. Pevaćeš sredom u Novom Sadu. Ajde, da krenemo sa tvojim fotkama. Prva fotka je... To su moji prvi koreci. Dubak, to čudo se zove, još uvijek nam se ovaj Dubak. I to je mala Maja u društvu komšinice Ane, koja je glavni krivac zato što sam ja ušla u svet muzike, odnosno zato što sam upisala muzičku nižu školu, Stevana Mokranjac u Vranju. Odakle sam ja, znači ja sam rodna Vranjanjka. A ti nisi iz Vrnjačke banje, nego iz Vranja? Ja sam se udala u Vrnjačke banje. Ja jesam Vrnčanka, naravno, zato što... Sam sada i srcem tamo, zato što sam stvorila svoju porodicu tamo, ali sam rodom zapravo rođena u Vranju, a to je moja mama. I eto tako sam ja hodala i pošla u svet. Do koliko godina si živjela u Vranju? Boga mi, do 20 i neke. I onda kasnije kreću putovanja, kreće muzičko moje angažovanje, paralelno sa medijima, zato što sam isto bila medijski angažovana na radiju i na televiziji dugo. Pričat ćemo svema, evo, ovo je početak, ali lepo je vidjeti mene pre... A ja bih volio nešto za početak da nam zapevaš. Trebala sam barem 100 puta do sad postati mudra, žena koja tajnu zna, a ja ista, evo, godinama iskrena luda, što još veruje, veruje u čuda. Ovo je bila samo za tebe, znam da voliš pesmu i hvala. Volim pesmu i volim tebe i volim kako pevaš. Bio sam ti već na 3 svirke, što je za mene čudo. To su moji divni roditelji, Dragan i Todor, i to sam ja u njihovom naručju. Naravno, majka, otec, mama, tata koje volim najviše na svetu i beskrajna jedna podrška, ljubav i jedna divna uspomena za mene na njih dvoje kad su bili mladi. Drago mi je što se to pokazalo u mojoj emisiji jer ja volim da se neke stvari otkrivaju ovde. Oni su ti velika podrška. Pa najveća, kako ne. Moj najrođeniji. To je bila njihova ljubav i beskrajna. Moj otac, eto još jedna ekskluziva za tebe. Kada sam se ja rodila toga dana, on napisao pesmu.
Eto. Moj tata, da. Eto, koju ćeš ti jednog dana otpevati? Ko zna. Prestala si... E, to je već vrtić, odnosno, ovaj, nije praškolsko. Da, vrtić je ipak u pitanju, da. Naše dete u Vranju, to su moji drugari i naravno, ovaj, u samom načelu zapravo, ona koja je glavna i koja drži to dajre. Ili košana, što bi rekli, sam ja, pa od malena zapravo, još mnogo pre toga, prvo sam zabavljala svoje komšije, svoje susede, a onda kasnije sve to kreće ozbiljnije, da kažem, kroz igru, kroz ples, kroz pevanje. Pa onda muzička škola, pa onda dirigovanje crkvenog hora i nekako logičan sled stvari je da otkrijem šta to znači držati mikrofon i da prosto obožavam od prvog dana ono što ja radim, jer to ne doživljavam kao svoj posao, apsolutno. I u tome sam istog osjećaja svih ovih više od dve decenije. Pa, pevaš stvarno fenomenalno. Neko, tebe nikad ne boli grlo, nikad nisi umorna. Kad god te tražimo u emisiji da pevaš, ti otpevaš to, evo. U 73. emisiji, a večeras je 73. emisija, tražio sam da pevaš i ti si pevala. Obično pevači kažu, ja boli me grlo, sine sam nastupao, ja ne mogu. Pa dobro, ima i toga, verovatno, da, naravno. Ovo je? E, ovo je druga moja porodica. Odnosno, moja nova porodica koju sam stvorila sa mužem. To su moj suprug Dejan i moja dva čuda koje se zovu Angelina i Nikola i to smo u mom rodnom Vranju. I to je jedna divna slika, baš uspomena na naše te odlaske. Nisu baš toliko česti, sada su deca već školskog uzrasta, pa onda se to organizujemo naspram njihovih tih obaveza, ali je svaki put puno srce kad odem. Kako postigneš se? Ne znam, ne znam, šalim se. Samo dobra organizacija. I prosto to se voli, ništa to ide samo od sebe, prosto je sve tako. Mislim da je ljubav glavni odgovor. Ljubav. Jedini zapravo odgovor. Ljubav je samo reč i ništa nije više. Samo reč. E, sada smo već došli u moje srednjoškolske dane i to je gimnazije Vora Stanković u Vranju. To su moje tada, još jedna drugarica fali Tijana, tu su mi Suzana i Danijela. Mi smo bile nerazdvojene. U to vreme mnogo slušam Deep Purple, Janis Joplin, Pink Floyd, Dorset. Tu se već kreće onaj razdeljak po sredini, kožice, ne znam, hipi. Tada sam nosila ovaj garderobu od moje mame, one zvonare i sve to. Mnogo dobre muzike, mnogo smo čitali. Ja sam se sećam tog perioda zato što sam u prvoj i u drugoj godini tražila mojim drugaricama i sestrama iz četvrte godine da čitam, recimo, Kanta, istorija, filozofija me zanimala, tako išla sam malo. Mnogo smo razgovarali, mnogo smo se družili, svirali smo uz gitaru, recimo, park, pa klupe. Tako jedno divno vreme i baš mi je drago da je to još jedna od tih uspomena koje su tu. Ej, zanimljivost je isto vezana za gimnaziju, što želim da kažem, opet još jedna ekskluziva, da je naša nastavnica, u to vreme i razredna starešina, Dušanka Olović, u ono vreme je to bio, dakle, presedan, odnosno gimnazija je po prvi put aktivirala svoju dramsku muzičku sekciju. Gimnazija je jedna od najstarijih gimnazija kod nas, na ovim prostorima, i ja sam bila, da kažem, lider, odnosno vođa te muzičke sekcije, i mi smo u ono vreme nastupali u Kragujevcu sa predstavom Quo Vadis generacijom. Da, tako da je bilo divno. Evo te ovde sa jednim legendarnim... To je junak mog detinjstva, eto, junak, nadam se, svačijeg detinjstva, naša legenda, divni, predivni Minja Subota, kojeg sam imala čast da upoznam u Vrnjačkoj Banji jednom prilikom za vreme Desankinih dana, koji su 16. maja, i uživala sam, ukrala sam ćerku, najavila sam zapravo učiteljicu, u to vreme je bila kod učiteljice, sada već peti razred, da ću je sa časa prosto odveti, da bi upoznala i svog junaka, zato što moje dece i Angelina i Nikola rastu na muzici koju sam ja slušala, to su Kolibri, to su Minja Subota, Branko Kockica, Dragan Vlaković, su oni divni ljudi koji su ostavili nešto dragoceno, ma dragoceno za sve generacije koje dolaze, tako da mi je to drago da je i ova fotografija ovde. Dobro, pošto sam ja na neki način promoter Vrnjačke Banje kroz hotel Merkur. Ne na neki način, nego veliki promoter, tako je. Reci mi nešto o Merkuru. Merkur je fantastičan i ja sam s vremena vreme tako njihov korisnik. Zato što se to preporučuje zapravo i zdravima, ne samo ljudima koji imaju bilo koji problem, pogotovo kada je u pitanju, oni su prepoznatljivi po lečenju dijabetesa, ali ne samo toga, zaista su kupanju mineralne vode. Pa kako ne, vrhunsku uslugu što se svega tiče imaju, sad se gradi novi hotel zato što su prosto kapaciteti prepunjeni. I to nevezano za bilo koji mesec u godini, stalno je
tako prosto je Vrnjačka Banja dostigla jedan nivo svetski, rekla bih, kada je u pitanju i Merkur, ali i ostali ovi hoteli, i zaista je divno doći tamo u koje god doba godišnje. Jeste, ja sam bio u decembru, martu i sad i osjećam se fenomenalno. Da. Nisam znao da si bila radijski voditelj. E, da, pa bila i jesam. Ja to mnogo volim isto kao muzika, to je nekako ušlo meni u krv. I ovaj, dugo sam radila na radio televiziji Vranje, to je državna radiotelevizijska kuća, i OK Radio, ovaj, prvi privatno, ali prethodno je to krenulo do 2003. Dakle, KIS radio, prva radio stanica na jugu Srbije. Tako. I onda ovaj, Studio M, čak neke autorske rock emisije mi se zvala Rock Mašina po Džinđerove, recimo, grupi. Tako, bila sam onako i... A ima, ja sam slušao onu sa tobom u krevetu. E, da, to sam da otkrila u jednoj od tvojih emisija. To je bio noćni program, odnosno zabavno muzički program, ali sam radila puno informativnih emisija. Ovaj Glas je i tekako pogadan za to, kao i zabavne, kao svoje, dosta i ovaj na, autorske, tamo da kažem, narodne, zabavne, narodne, da ne pobrkamo Lončića o čemu pričamo, sada smo trenutno na radiju, jel tako? Tako je. I mnogo volim taj posao i mnogo volim sve ovo, volim naše kolege, kamermane, tonce, sve ovo mi je, to je jedna prosta moć i za to, ovaj, nisu svi za ovo. Kako ti se sviđa Novosadska televizija? Sviđa mi se. Sviđa mi se. Prelepa. Hvala što smo ovde. Ugodni su. Ugodni. Prijetni, zaista, i jako profesionalni. Evo sad, ti sa legendom. E, da, to je, naravno, zna se ovaj ko, i to, oni su toga leta bili fenomenalni. Parni Valjak bio gost u okviru Vrnjačkog karnevala, jednogod. Ove godine slavi Vrnjački karneval punoletstvo, tako da će biti mnogo dobre muzike. Ovaj, izvučali su Akije, znači, on je uvek bravo. A meni je to bio prvi doživljaj, prvi susret sa njima uživo, pa zato sam ovaj, bila oduševljena. Divo je prosto, je čovek legenda i hvala mu na svima ovim divnim pesmama koje će se naravno pevati za uvek. Tako da je bilo divan i ovako jako, jako je prijetan, skroman, normalan, što bi se reklo. Bio, nažalost, ali dobro, život je to. On je među nama. Tako je. Ali hoću da kažem, svi veliki su upravo takvi. Jako sam nešto ovaj naučila i ono što sam zapravo spoznala kroz ovaj posao, mislim na muziku, da su svi veliki u suštini jednostavni, divni. I normalni. A oni koji su između prave od sebe... Pa o njima ne razmišljam puno. Da. Da. Dobro, evo još jedna legenda. Tako je, Dragoljub Đuričić, koji je meni dao zaista veliku isto podršku svih ovih godina. Znao je tako s vremena na vreme. Znali smo se da se dopisujemo preko društvenih mreža. I onako pratio je to što radim i zato ga izdvajam. Zato što je to, kažem, opet retko u odnosu na neke druge možda situacije, a opet možda i nije retko, ali kažem, to je suština njihovih zapravo veličina u tome koliko su oni veliko, koliko su vrhunski u tome što rade. I uvek ću zato da se rado njega setim i hvala mu na tome. Dobro. A da ne pričamo o toj energiji koju kad izađe. Da ne pričamo o tome da si ti kod mene gostala pre 5 godina, znači ja sam te prvi otkrio. Da ne kažemo provalio. Nakon toga dolazi Nikad nije kasno, nakon toga dolazi Čuda. Da, ja sam se oglašavala i prethodno. Pre toga, Sandro, ja sam snimila već neke pesmice koje se mogu naći na YouTube, ali to je onako bilo stidljivo. Jedna se zove Bosonoga samba, druga se zove Sudar preživelih ili Iza osmeha. Ali je to bilo onako skromno, stidljivo, prosto nisam znala kako to već, da kažem, zato ide. Zato Čuda imaju već 500.000 gledalosti. Ali zato, jo, jest, da, fenomenalno. Za mesec dana, što je za jednog pop rock izvođača, stvarno. Hoćeš ostati u pop rock vodama? Pošto da, ali šta, na primjer, ako mi se desi neka pesma, nešto da bude, zašto da ne? Ja volim narodnu muziku, ja volim tamburaše, ja volim trubače, ja volim... Pa video sam, stare, da. Bio sam na tvojoj svirci zadnji... Da, ja to i pevam, ali volim da slušam privatno, da izađem negde, restoran, kafana, da tako sedimo, da pričamo i da slušam dobru muziku. To je, mislim... čudne su mi ove, recimo, neke sad nove stvari, ali prosto ja sam iz drugog nekog veka, pa možda... Što ne kažem da to tako treba da bude, ali sigurna sam da vreme, kao što to traje po 2, 3, 5, nebitno koliko meseci, eventualno godinu dana, prosto kvalitet ostaje. I to je početak i kraj svake priče. Dragi moji gledalci, uživate u pesmi
koja ima pola miliona pregleda na YouTube-u, pesma se zove Čuda, izvodi je Maja Marinković, koja će uskoro nastupati u Sokačetu, tako da imat ćete prilike da je vidite Novosađani, tako da uživajte u čudima, jer čuda su stvarno čuda. Dakle, bila su ovo čuda od jedne čudne devojke. Čudesne. Pevaš fenomenalno. Hvala. Srpska Josipa Lisac. Opet Josipa Lisac. Ma pa Maja, Maja, dobroveče, dobar dan, ja sam Maja Marinković. Srpska Josipa Lisac. Neki kažu Lisac. Srpska, pa neki kažu Vrnjačka princeza, pa Vrnjačka. I sve je to divno i hvala. Šta ti najviše prija? Maja Marinković. Pa znam, ali ne možeš da se... da pobegneš... Od, ne mogu, od zato što nadimka, mi je bojan glas. Niti trebaš da bežiš. Dobro. Đura Palica, eto. Aha, dobro. Kaže, glumio je mnogo bolje uloge sve, ali Đura Palica je ostala. Znači, tako kako da. Te obeleže... onda su me obeležili sjajno. Sjajno su te obeležili. Srpska Adel, Srpska Josipa Lisac... Srpska Maja, Srpska Bisera. Maja, Srpska Bisera. Moja boja glasa neodoljivo asocira zato što sam alt... I kad god, šta god pevam njih, oni čuju ili Biseru, ili Maju, ili Josipu, ili Tanju Banjanina, Aleksandru Radović. Tako da ja ne mogu da pobegnem od nečega što ja zapravo jesam, ali mi je drago da su ljudi u čudima i čuće, nadam se, u perspektivi u onome što budem radila. Ajde da čujemo sad, da čuj, opet, moram čuda. Da te teram da pevam, ne čuda, nešto mi otpevaj Josipu, šta hoćeš, Maju. Dobro, ja svaki put, iznenađenje, pa ja čudima nikad kraja. Slike ćemo da pregledamo, imamo vremena, ali... Evo, Belenjive Maja, moja Maja Džakljivska, zato što mi je bila mentor svoje vremena i zato što je beskreno volim. Samo da se setim početka, samo sekund. Svetlo plavom bojom oboji me, ne daj da me tama dodirne. Života bez ljubavi bojim se, molim te, vodi me ovo nisko. Na bele njive nebeske, tamo gde tuga u jednom trenu nestane, na bele njive, gore iznad oblaka, da opet budem kao ptica slobodna, kao ptica slobodna. Bravo, Maja. Kakva pesma. Bravo, Maja. Ma, ti si divna. Sljedeća slika, da, kulminacija serijala, odnosno moja čudesna noć, to je ovaj finale, gde sam stvarno, zaista, zapravo kad vidim kako sam izgledala kroz taj serijale, onda me, i ne treba da me čudi što su me prozvali Vrnjačkom princezom. Finale, beskrana jedna radost, beskrana zahvalnost svim tim ljudima koji su... mene doživjeli na taj način, pre svega mislim na žiri, na Mareta koji je zapravo bio predsjedavajući, onda na Draganu, na Žiku, na Ivkita, na Aleksandra Sofranijevića, na njegov orkestar, na žiri koji je bio te večeri, ali ne samo te večeri, nego tokom svakog mog nastupa, moji kolege, divni ljudi, pevači koje sam upoznala, mislim i na finaliste i na prethodne sve te ove sezone, odnosno na te emisije. Jedna divna epizoda koju ću zauvek da pamtim u svom životu, koja je proizašla iz jednog duhovitog momenta. Eto, nastalo je nešto. Hoću da kažem, kada se sve radi, kada čovjek ne mora da bude proračunat da bi mu se zaista dešavalo čuda. Čuda. U tom smislu, srcem samo kada se ide, eto, čuda su moguće i mislim da... Jesi zapamtila koje si pesme pevala? Kada, gde? Naravno, da u serijalu? Da. Naravno. Odmah sada. Tamo gde je sve po mom, Jinx, Zlatni dan i Majstor za poljubce, to je drugi krug, znači revijalni i takmičarski. Treći krug, Danas sam luda. Treći krug, samo sekundar, Sveti opraštam, četvrti, Danas sam luda i revijalni princeza sa Margiletom. Peti, Ja činim sve i Tanja Banjanin. I finale, opet Majne pesma, Budi dobar kao što sam ja, kao što rekoh. Moj učitelj, moj veliki prijatelj i dan danas. Moja Maja Džekrijevska, na taj način sam htjela da joj kažem zapravo hvala za ono što smo radili, za ono što mi je. Ti si jedna divna osoba, to moram da kažem ljudima. Hvala. I hoćeš da izađeš u susret, hoćeš da pomogneš, hoćeš da, i to će ti se vratiti na drugi način. A ovo je statua? To je prva nagrada u mom životu.
da. To je taj zlatni mikrofon koji mi znači, ne znam, više od vila, aviona, kamiona, šalim se. Pa naravno, to je jedno priznanje, kažem ti... Tvog dugogodišnjeg rada. Tako, i to od ljudi koji su jako renomirane imena u našem svetu, mislim na muzičkom. I zaista, onako, mnogo sam srećna i mnogo sam zahvalna na tome. I to je jedan moment, kažem, koji ću... Taj Oskar osmeh, ovo isto mnogo priča. Nisam se bavila puno, kako da kažem, pričala sam sa nekim ljudima, oni su puno razmišljali o tome šta će i kako da pevaju. Ja sam zaista pevala ono što volim. I uopšte nisam razmišljala šta ću i kako ću dokle da stignem. Ta 3-4 minuta, to stalno pričam, su bila moj san i ja sam u tome bila. Sva i eto, to je rezultat svega toga. Sam ti se ispunio. Dobro, čovjek treba uvijek da sanja. Prošle nedelje nam je gostovala jedna psihoterapeutkinja koja je rekla, odnosno Jelena Lončar, koja je rekla da čovjek treba stalno da sanja i da mašta. Tako budi dete u sebi. Svi smo mi deca. Ja volim da sanjam i maštam. Ovo je... E, to se desilo nakon toga, zapravo kada se pesma već objavila, već sam zvanični muzički promoter Vrnjačke Banje i eto mene na sajmu turizma ove godine, 24. marta, znači sajam je trajao od 24. do 27. i ja sam imala čast na poziv turističke organizacije Vrnjačke Banje i opštine Vrnjačke Banje, koji su naravno moji veliki prijatelji. Sam bila učesnik svega toga i divni kontakti, oduševljeni su ljudi i spotom i svime onim što su zapravo videli. Banja, Vrnjačka Banja se predstavila u svom najlepšem mogućem svetlu, a i kako drugačije, tako da smo napravili dobar posao, što bi se rekao. Jako te vole ljudi u Vrnjačkoj Banji, to sam primetio. Ja ih volim, ja ih volim. Ali napravila si divnu promociju, o tome ćemo posle kad dođemo do te slike. Ne znam šta da kažem, ja sam zatečen ljubavlju Vrnjačke Banje prema tebi. Obično u Srbiji nije tako. Ali Vrnjačka Banja je nešto sasvim drugo, zato ja i reklamiram, i volim, i poštujem, i idem stalno. Lepo, baš drago mi je. Ovo je nešto divno. Da, mogla bih slobodno da kažem da je to jedna najljepša razglednica. Možda čak i lepša od mog spota, ne možda, nego sam sigurna. Ovo je... To su dva moja čuda, ali sva deca ovoga sveta su najljepša moguća čuda naše planete. To su moje Angelina i Nikola i to smo se slikali ispred dela, u samom centru, blizu Mosta Ljubavi, blizu Vrapca, ako ljudi znaju, a znaju, tu nam je ova crkva i to je divno proleće, tu su sve te ove lale i tako Banja ne zna se u kom je delu lepša, da li kada je proleće, kada se, onaj park koji je najljepši na svetu, kada se rasveta sa svim onim njihovim cvećem i tim, ne zna se zaista gde je lepša. Ili kad se kupaš u mineralnoj vodi. Ili u mineralnoj vodi, tako je. Da. Imaju fenomenalan Merkur, imaju fenomenalne fizioterapeute, ljude koji su za sve te probleme isto sjajni, tako da sva preporuka. Meni su vratili vrat na početak. Cepter i divna promocija. E, da. Jedna od najznačajnijih zapravo momenta, posle svega, posle nikad nije kasno, posle pesme, posle spota, promocija u samoj Vrnjačkoj Banji, u hotelu Cepter, je jaka medijska ispraćenost. Hvala svim medijima, svim radiotelevizijskim stanicama, portalima koji su prenosili, koji su bili tu, koji su naknadno freneli. Hvala tebi na podršci svih ovih meseci, godina, dana. Jedno divno čarolija za mene večer. Tu su moji drugari, tu su moje kolege. Stašić Miroslav, Staša Ivanović i Branko Radičević, koji su sa mnom učestvovali i u spotu, ima ih u kadrovima, ali nisu samo oni tu, u spotu učestvuju moje deca, ali i njihovi školski drugari. Onda su nam tu isto drugari maleni iz preškolskog jednog ustanova, iz preškolske. I tu je jedna ženica koju bih eto volao da upoznam, koja mi je u jednom kadru. Režiser Dušan Šljivić je nju snimio, ne znam je. Nažalost, lično je ne znam, ali je jedna divna sa jednim divnim osmehom i saznala sam kasnije u njoj da zapravo Vrnjačka Banja nju zna po jednoj najljepšoj mogućoj ljubavnoj priči. On ima takvu emotivnu priču sa svojim, sada već, nažalost, pokojnim suprugom. Tako da, kada sam sve to saznala, meni je još draže što je ona u tom spotu i
svima njima beskreno hvala. Dva dana smo snimali u Vrnjačkoj banji, ja sam se tako naživila, imala sam stilista, pa imala sam šminkera. Ko sam to da te pitao, ko ti je stilizovao? Stilista je Nenad Todorović, Nenad. Aleksandra Bajić je bila zadužena za šminku i moja Danijela Kutić je bila za moju frizuru, pa sam ja uživala u svemu tome. Kažem, to su moji neki momenti kada sam ja ono što jesam zapravo. I to je jedna lepa, to su male nesreće. Ja za 10 dana opet dolazim u Vrnjačku banju pre mora, pa hoću da me stilizujete malo, da i ja budem ovaj. Dobro. Podrška porodice, neizmerna. Neizmerna, beskrajna, najveća moguća. Opet moja deca, Angelina, Nikola, moj suprug Dejan. Mnogo su mi bili lepi, bilo je divno i to mi je jedan onako dragocen moment. I baš hvala na fotografiji. Dobro, kako reaguju kad te vide na TV-u? Oni su moja najveća podrška. Najveća podrška, zaista. Ovaj, jel prate, bila si toliko puta, bila je reklama, išla je reklama i nije išla reklama. Pa, vole da čitaju komentare i tako kada neko kaže ili kada ih zaustave, kada nas zaustave ovi ljudi. Gde god, da li je Vrnjačka banja ili kada putujemo o njima, to je čudno, kao sad nas svi znaju. Zato što su i sami bili u serijalu, nikad nije kasno, onda su se pojavljivali u spotu, pa sada i svi oni. Za mene su oni najveća moguća zvezda. Tako da su slatki. Pa oni su dece koji sva deca žive svoje živote, imaju svoje školske drugare, svoje školske obaveze. Trudim se da ih vaspitavam, da uživaju u svom detinjstvu, da imaju, nadam se da ih učim pravim vrednostima. Puno čitamo, puno šetamo, volimo život i imamo naše ljubimce, imamo prirodu. Da, gledamo i filmove. Biramo šta gledamo, biramo šta slušamo. Jedna dobra deca na koje sam beskrajno ponosna i zahvalna Bogu što ih imam. Dobro, šta dalje? Čuda su napravila čuda? Sada promovišem pesmu, sada mi je baš onako jedan aktivan period za promovisanje i hvala na pojavljivanju i na tome što se sluša i gleda spot na Novosadskoj televiziji. Za sada to, ali kao što bi psiholog rekao, snovi su i tekako potrebni, sanjam i dalje. Sanjaš i dalje, treba sanjati. Oglasit ću se uskoro. Sad ćemo otići u Sokače, da se lepo provedemo, pa ukoliko gledate emisiju, očekuje nas i drugi gost, očekuje nas još muzike, pa idemo, imat ćeš vremena da gledaš s nama u Sokače. Imaću, naravno, i hvala na pozivu. Radujem se puno, zato što je tamo predivno. Recimo, je li ti lepo u Novom Sadu bilo? Ma kažem, ljubav, ljubav, ja svuda vidim ljubav. Tako da hvala. I danas sam putovala i gledala oblake i oni su mi bili u oblaku. Jel vidiš i u meni ljubav? Svuda. Pa to je bitno, da u meni neko vidi ljubav. Hvala mnogo. A ne kao neki što mi nisu ni na 50. rođendan zvali. Zamisli, imam drugarice koje me ne zovu na 50. rođendan. Pa kako da kažem, ja, ljudi mnogo o sebi pričaju kroz svoje postupke, ne samo reči. Reči su nekad da... Sad onako gleda ovo... Oprostio, ali dobro, dobro. Ko zna, ima verovatno svoje razloge, uglavnom. Postoje toliko divnih ljudi na ovoj planeti. I ona je divna, ali bila je korona pa nije mogla da me zove. Eto. Dobro, šalim se ja malo. Sujete nikad na odmet. Hvala ti na gostovanju. Sada ćemo slušati još jednu tvoju pesmu. Pre toga trebam da te pitam kako si se provela. Je li imaš šta da dodaš, oduzmeš? Pa začas prođe. Pa začas, to znači da nisam osetila zaista. Nešto što te nisam pitao što bi eventualno našla... Hoćemo onda drugi put, ako nisam sada. Mnogo hvala na ovim fotografijama, baš će da mi ovaj znači. To je uradio Milan Kisić, moj veliki producent. Hvala ti na gostovanju. Ja sam izabrao drugu pesmu za tebe, Zlatni dan. O, divno. Jedna je Bisera Veletanlić. I ja sam probala... Refren te pesme, kako ide, kako ide? Kad mi istekne vreme i krenem lagano, još jednom bih htela da dotaknem samo u mislima da je savršen dan, dan ljubavi. Jel treba još? Ne treba. Čudo iz Vrnjačke banje, srpska Del Maja, gledamo Zlatni dan, uživajte. Postoji jedno čarobno mesto u koje svi dolaze, gde nastaju najlepše uspomene. Dobrodošli u Vrnjačku banju, dobrodošli u Merkur.
Bioklinika Kurkuma Cream Hot, krema koja greje, pomaže kod reumatizma, artritisa, artroze, doprinosi smanjenju bolova u kičmenom stubu, zglobovima ruku i nogu, mišićima i tetivama, kao i smanjenju otoka i ukočenosti. Preporučuje se i sportistima. Dugogodišnje igranje rukometa ostavilo je posljedice na mišićima i zglobovima. Kurkuma Cream Hot kremu koristim redovno. Efekat zagrevanja je dugotrajan. Osjećam kako mi se mišići opuštaju, otok nestaje, bol se smanjuje. Preporučujem je svojim igračima kao i vama. Gde je reuma, tu je i krema kurkuma.